Koji? Ko? Ova marka što svi nose. Karl Lagerfeld. Isti glu, ovaj, Salelux. Ima jedina direktno ova rekla, ono što misli i što mu pričate svi kaleda. Da, rođe da mogu kupi po 10 piva i da onda ta piva popije to, a? A ovo piva prodaje. Tako kaže. Da, ali da mu se kupi u prodaje. To ti je isto, ajde. A nije isto. To je, nije isto jer ih on dobio za džabe, onda, ih, onda traži normalno pare za ta ista piva. Čekajte! Ne može da bude isto. Ima ali popusta kada je isto. Okej, ljudi! Eto, kad je ušla Tara, gleda vas Milan. Isteraj napolje ovo. Pa dobro, ali on je rekao da je on čekao. Ako je on čekao, hoću da kažem kako je on, a to mi je pričao da je čekao. O tebi se priča. Dalila, ti si gutljika. Nije ga valjda u glavu. Da ovaj se njemu nije nedopada i... Ne, neću još da komentarišam, zato što još njegovu priču nisam vidjela jednog koja je drugo.